Ćao, dragi moji, evo nas na plaži danas. Sunset Beach, day number two. Tu smo na Floridi i dalje. Kao što vidite, mnogo je lepo ovde. Jedna od najlepših plaža na južnoj Floridi. Ima ljudi, kupaju se, toplo je vreme, preko 30 stepeni. Voda je predivna. Zeleno siva, kao što vidite, peskovita je plaža. Mnogo je lepo i mirno. Kuće pored plaže su famozne, kao što vidite, prelepe i sve divno izgleda. Neko dolazi, neko odlazi i druže se ljudi i to je to. Danas je 19. mart. Mi vas ljubimo i pozdravljamo. Idemo od polako da se kupamo. Uživam vas danas. Pozdrav iz Amerike. Ja uživam o mom pivu danas. Oko na plajem. Iz Meksika. Ćao. Ljubim vas. Uživajte.